Sinoć je jedan takmičar zauvek napustio Belu kuću. Voditelj Darko Tanasijević ušao u izolaciju kako bi došao po nominovane učesnike, a to su ove nedelje bili Ivan Marinković, Aneli Ahmić i Marko Zec. Tom prilikom, kada su stigli u diskoteku, voditelj je pojasnio nominovanim učesnicima pravila igre velikog šefa. Naime, oni su trebali da ubace lopticu u čaše, dok im je sve vezano za kukove. Nominovani učesnici su se borili, a Ivan Marinković iz prve ubacio lopticu u čašu, a tom prilikom je Darko saopštio glasove publike nakon što su Marinkoviću duplirani glasovi. Marko Zec imao samo 1% glasova, 82% ima Aneli, 17% ima Ivan, dok je 1% ima Marko Zec i on napušta elitu, saopštio je Darko. Učesnici su se pozdravili sa Markom te su ga ispratili do vrata. Nakon što je napustio elitu, Marko Zec je stigao kod voditeljke Dušice Jakovljević sa kojom je razgovarao o njegovom učešću u eliti. Jako sam krenuo, ali mi nije prijao zatvoren prostor. Meni se Jelena u početku jako svidela, a njoj se nije svidelo kada ja branim i kada je ne branim. Ja sam tada u svađi sa celom kućom zbog nje, rekao je Marko.